među našim sugrađanima ima mnogo dobrih, vrednih, talentovanih, uspešnih, oni koji se ne eksponiraju često, a zaslužuju medijsku pažnju jer su dobar primer. Sa nama je Bojana Sovelj, naša pijanistkinja, profesorka klavira, izvanredno talentovana, sjajna interpretacija od samog početka bavljenja muzikom. Iz Nove Pazove je, ali sada između Srbije i Norveške već gotovo 2 godine. Dobrodošla i drago mi da smo se brzo dogovorili za ovaj razgovor. Mi se već dugo znamo i vidim i na društvenim mrežama da si ovde u poseti ne samo privatno, nego i profesionalno. Tako je, hvala puno na pozivu. Drago mi je za ovo kratko vreme, ja sam tu nekih možda 2 nedelje, ali za te 2 nedelje toliko se stvari izdešavalo i toliko sam imala i posla, tako da mi je drago da smo uspele da se dogovorimo i da se nađemo da popijemo piće i da porazgovaramo. Tačno tako. Znači, između Norveške i Srbije, šta je sad da počnemo od ovog poslednjeg neposredan povod da te vidimo ipak ovde? Da, neposredan povod što sam došla u Srbiju, u stvari bilo ih je više. Pa evo, krenut ćemo. Prvi povod zbog koje sam došla, to su bili dani Stare Pazove u Bratislavi. Tako da sam učestvovala na toj manifestaciji zajedno sa tamburaškim orkestrom Ljubinka Lazića. Da, to je u stvari bio taj neki povod, ali već ranije je bilo dogovoreno jedno takmičenje u Bečeju, u dvorcu Dunđerski, to je Hotel Fantast, kako ga sad zovu, to je međunarodno takmičenje pijanista. I pošto sam ja sad već skoro 2 godine u Norveškoj i tamo radim i imam neke vredne đake, talentovane, koji su hteli malo da se okušaju van Norveške, onda sam ja njima pričala o Srbiji, o tom sjajnom takmičenju, jednom prelepom dvorcu, o Vojvodini, o orgeli konja tamo i sve. I oni su izrazili želju da dođu na takmičenje, tako da smo se tu prijavili. Jako smo se lepo proveli, to je bilo jednih nezaboravnih 3-4 dana koliko smo mi bili u Bečeju. I učenici su jako lepo prošli, bilo je njih 3 mojih đaka, najstariji među njima, koji je 12-godišnjak, on je dobio prvu specijalnu nagradu, 100 maksimalnih poena svoju u svojoj kategoriji. Interesantno je da su sva 3 đaka u stvari rođeni braća i sestre. Tako da je to bilo njima jedno porodično putovanje i sa mamom i tako. Druga devojčica u svojoj kategoriji dobila isto prvu nagradu, 97 bodova. Ona je ima 9 godina i najmlađi, 8-godišnjak, isto se lepo pokazuje, dobio 99 skoro maksimalnih. Da, od maksimalnih 100. Od maksimalnih 100. Tamo smo se jako lepo proveli, pored sviranja. Mi smo obišli i Bečej, i Novi Bečej, i obišli smo jednu osnovnu školu, gde su oni imali prilike da vide kako je to u školi u Srbiji, malo da se upoznaju sa drugarima iz Srbije, da popriče. Stvarno je bilo jako, jako lepo da nas otišli do Novog Sada, obišli su muzičku školu u Bečeju i sve. Tako da, eto, to je bio jedan povod, pa sam usput, znači, su ispali ti dani Stare Pazove u Bratislavi, gde je bila fenomenalna manifestacija, lepo druženje, sve. I treći profesionalni razlog, kako da kažem, je to što sam i ja, ne znam da smo pričali o tome ovde na doktorskim studijama, uporedo sa usavršavanjem u Norveškoj, ja sam ovde na doktorskim studijama u Beogradu. Jesmo se doktorske studije prebacila u Norvešku? Nisam, da, to je paralelno, to je, znači, paralelno. Sam ovde na doktoratu i tu sam 2. godina i znamo da je sad, je li tako, maj, približava se junski rok, tako da sam ja imala ovde posla nekih da malo porazgovaram i sa profesorima i da se pripremim i čisto da na neke konsultacije odem i tako. Eto, to je bilo, naravno, tu je i privatni razlog da obiđem familiju, mamu, brata i prijatelje, eto. U Norveškoj, već smo eto čuli, baviš se pedagoškim radom. Jeste. I ja sam, čini mi se da sam videla da si imala nekih nastupa tamo. Imala sam jako puno nastupa. Znači, pored tog pedagoškog rada, ja sam tamo na nekim master studijama koji su trajale 2 godine. To je jedan program koji pruža dosta raznovrsnih momenata, dosta nekakvih projekata interesantnih, gde smo radili sa svojim prijateljima, sam sa godine, sa studija, radili smo potpuno jednu operu, modernu. Naprimjer, to nam je bio izazov da napravimo operu. Dobili smo tekstopisca, dobili smo kompozitora, nas je bilo nekoliko muzičara, 2 pevača. Recimo, to je bilo ono novo iskustvo za mene.
pa onda razno razni projekti, putovali smo skroz na sever Norveške gde smo imali 7 dana festival. U okviru tog festivala razno razne moguće koncert u ponoć, u crkvi, koncert po firmama, koncerti po nekim tamo poslovnim prostorima, pa neki projekti sa decom, gde smo potpuno decu koja se ne bave muzikom i ne idu nikakvu muzičku školu, imali smo 2 dana da ih pripremimo da izvedu nešto. Tako da je to bilo... Sasvim eksperimentalno. To je sasvim bilo eksperimentalno. Ali bilo jako dobro i deca su uživala i oni su to predstavili posle pred svojim drugarima. I ovaj, mnogo je bilo lepo. I sad sam ja pri kraju tog master programa, znači sad završavam to u junu, ali u Norveškoj sam videla i zaista su mi se otvorili neki novi vidici i zainteresovale su me neke nove stvari, tako da sam mislila da ja sa usavršavanjem nastavim i dalje. da upišem još jedan program koji se zove Muzika i zdravlje. Dobro. Jer mislim da muzika ima i tekako veze sa raspoloženjem, ako ništa, bar to vidim. To je, verovatno, da. To je skoro sigurno. A jel tako? Ali to nekako zvuče zbiljnije baš, ono, muzika i zdravlje. Tako, muzika i zdravlje, to je jedan program na koji sada krećem od avgusta, koji traje 1 godinu i baš onako radujem, malo sam i uzbuđena da vidim kako će to, šta će to biti. I baš mi se čini da ti se dopalo u Norveškoj. Jeste, jeste. Norveška mi se dopala. U početku ja znam prvih godinu dana. U stvari, ajde da kažem, prvih nedelju dana onako bio jedan težak period. Da sam onako... Samo nedelju dana? Da. Dugo je trajalo. Da. To je bio onako jedan period gde sam bukvalno došla u jednu zemlju, u jedan grad gde ne znam nikog. Nisam znala dobro. U kom si gradu? U Oslu. Dobro. Za taj grad znamo. Za taj grad znamo, da. Ali ja nisam znala nikog u tom gradu. Prosto nisam znala dobro. Naravno, nisam znala norveški jezik. Krenula sam da učim, ali tada još nisam znala. Mene niko nije znao. Niko nije znao ni ko sam ja, ni šta sam, ni kako sviram, ni da dobro sviram, ni ništa. I ovaj... Ali posle tih nedelju dana polako sam upoznala nove prijatelje, nove kolege, stekla neka poznanstva, neke kontakte i sve je krenulo onda nekako jednom baš tako uzlaznom linijom gde sam se ja potpuno oduševila i akademijom i mogućnostima i profesorima i predmetima i tim projektima. Tako da, eto, posle sam počela naravno kasnije malo i da radim. I onda svakako i tu sam upoznala, taj norveški sistem je malo drugačiji nego kod nas ovde, ali... U kom domenu? U kom domenu, sad ću da kažem, u Norveškoj jako je malo, recimo, državnih muzičkih škola. Jako je malo i nekako se to drugačije radi u tim školama. Kod nas nekako imamo tu neku osnovu i solfeđo, i teorija muzike, i sve se to nekako radi. U Norveškoj je to nekako opuštenije. Ne postoji plan i program, kao što kod nas postoji na kraju. Na kraju školske godine imamo određeni ispit. I sad to je, ne znam, etida, Bach, sonatina, komad, skala i tako dalje. U Norveškoj, znači, toga nema. Svako ide nekim svojim tokom, onako po nekoj svoje, mogućnostima ili željama ili afinitetima i tako dalje. Jako je malo tih državnih škola. Ja radim u privatnoj školi. A u privatnoj školi je opet to nekako drugačije, znači samo su časovi instrumenta, deca idu uglavnom jednom nedeljno, za razliku što kod nas idu... Najmanje 2 puta. Tako je, 2 puta nedeljno. I mogu da kažem da tamo, pored učenika standardno, ovako đaka, što bih rekli, koji idu u osnovnu školu, srednju, imam i odrasle učenike, po nekoliko, znači to je u privatnim školama, idu i odrasli đaci, tako da imam jednu penzionerku, imam možda 2 ili 3 ovako odraslih koji isto žele da uče, da sviraju ili su nekad ranije svirali pa su sad ponovo krenuli i tako da je potpuno jedan drugačiji sistem, ali nekako je to interesantno meni s jedne strane, jer ja sam nekako dosta ovde godinama radila sve po istom sistemu, po istom planu i programu, ali ovde sam se nekako vrlo brzo uklopila u taj novi, raznoliki sistem nekako gde su učenici. Kako je uopšte došlo do toga da ti odeš u Norvešku? Odakle ti ideja, da li je to neka ponuda, da li je to primarno bilo taj master
tamo, zato što si već ovde završila master, to tako znam. Tako je, to su me mnogi pitali. Da, ja zato sam ja mislila da si na doktorat otišla možda pa tamo. Da, mnogi me pitali kako master, da, ti si ovde već završila mastera i ovde si još doktora, šta će ti taj master? Tako. Evo sad ću ja ti ispišem kako je uopšte došlo do toga. Ja sam ovde godinama nekako radila i bavila se pedagogijom i to je bilo je... U više škola, da, znamo, u više škola. Nova Pazova, Vojka, jel tako? I to je stvarno bilo jako lepo i bilo je tih lepih momenata i putovanje u Rim sa đacima i takmičenja i jako je to bilo lepo. I uspešno je to bilo. Sve je to bilo jako lepo. Da, dobri đaci isto. Jeste. Međutim, negde sam ja osetila potrebu da malo se fokusiram na sebe, da se nekako malo vratim ja u svirački vode, što bi se rekla. To je sasvim dobra procena, pošto ja, meni se od uvek činilo da si ti odličan izvođač. Da. Da ti nastupi fal. Nekako, jeste, nekako to spontano, valjda tako su došle te škole, pošto ih je bilo puno i nekako nije bilo vremena za to. Međutim, ja sam stvarno shvatila da meni tu fali malo mog sviranja, mog koncerata, nastupa. I ostale su mi nezavršene magistarske studije u Novom Sadu. Ja sam nekako tu se fokusirala na tu magistraturu da završim. Ja ako sam morala tu puno da vežbam, imala sam nekih dosta recitala i koncerata tu da odsviram. I nekako sam ušla u tu sviračku, zaplovila u sviračke vode opet i ušla u kondiciju. I onda sam prosto poželjela, kad sam završila tu magistraturu, poželjela sam da nastavim dalje negde u inostranstvu. Da vidim kako je to negde drugde. Stalno sam čula ja te priče, ja ne znam, ovako je na zapadu, pa ne znam, ovako je ovde, ovako je onde. I ja sam poželjela da ja tu sad isprobam sve sama i da vidim kako i da probam nešto novo, da upoznam neke nove profesore, da radim s nekim drugim ljudima, da sviram. Tako da je do toga došlo. Sasvim slučajno, jedna moja koleginica imala predlog za mene, eto, kao Norveška. Tako da sam ja otišla tamo. I vidimo zadovoljnosti i misliš tamo i da produžiš. Boravak, za sada pošto... mislim da produžim, da, ali da, ne... Da, novi kurs. Tako je. Tako je. No. Imam i želju tamo da upišem doktorat. Tamo je nekako opet doktorat drugačiji nego ovde. Potpuno je drugačiji. Ovde je nekako prijemni za doktorske studije. Ja sam svirala jedan koncert, jedan recital od sat vremena. Komisija me je slušala i oni su procenili da je to sasvim... korektno, da je to dobro za doktorat. Ja sam postala student. Mnogi me pitaju kao, pa šta je tvoja tema doktorska? A tema još uvek, tema se tek bira u trećoj godini. Ja biram temu zajedno sa svojim mentorom, znači to ću tek od negde septembra, oktobra, ili da, u trećoj godini da biram svoju temu i moj doktorski, u stvari, jedan koncert koji ću ja negde još da propratim sa tim mojim radom, sa tom mojim doktorskom disertacijom. Dok je u Norveškoj sasvim nešto interesantno i drugačije. Ja prvo pišem projekat. Znači, šta je moj projekat? Ja moram da istražim nešto novo. Nešto što, o čemu do sad niko nije istraživao, pisao i tako dalje. Neće se svesti na koncert i na tvoje nastup. Hoće biti koncert, ali prvo, znači, ja moram da napišem projekat gde, šta, kako, da li mi treba još muzičara, koliko mi treba novca za to. Sve to ja moram podrobno njima da napišem. Da pošaljem, da im pošaljem moje snimke. Ne moram da sviram koncert, nego će oni na osnovu snimaka proceniti to sve. I onda oni kao odobravaju. Onda oni odobravaju. Da li je to? Da. Da. I evo, mogu da ispričam jednu interesantnu temu za doktorski, koji je sad poslednja jedna devojka koja je upisala doktorat. Ona je uzela temu mikrotonalni klavir. Pošto svi znamo da... A možda ne znamo svi, ali evo, na klaviru, znači mi imamo dobro sad, nekako svi znamo. Da, na klaviru imamo dirke, jel tako? I prosto to su ti tonovi koje mi možemo da dobijemo na klaviru. To su neki određeni polustepenje, najmanji razmak između dva tona koje mi možemo da dobijemo. Na violini su to i četvrt tona može da se odsvira i tako dalje. Na klaviru to ne može, ali ta devojka je rešila da njen projekat bude da ona uz pomoć timera i tako dalje raštimuje neke tonove. Ima i sa sobom ekipu kompozitora koji će pisati kompozicije za takav klavir, koji je, ajde da kažemo, raštimovani, i imaće ansambl jedan. I to će biti atonalna muzika koja nije moguća bila na klaviru, ali eto, ona će to uz pomoć dosetila se kako. Dobila je podršku za to. Dobila je podršku za to. Da, to zvuči ovako, možda za naše ustave... Da, pa to je nekako eksperiment dovoljno sam sebi. To je nešto novo. Da, a to je nešto novo. U što oni hoće da ulože. Dobro.
Tako ja već imam neke ideje, ali o to potom, za moj projekat. Da. A čini se, taj doktorat će biti sad i nikad više. Mislim, izveden samo za tu moguće, komisiju. Moguće, ili šta već. Da. Ali opet, da li eto, to smisao? Za njih jeste. Muzik. Za njih jeste, jer kao, ne znam, kod nas kao, ne znam, eto, doktorat, ne znam, sonate. O sonatama su pisali već svi toliko i, ne znam, ili Chopinove etide, ili ne znam. Da. Pomešljati. I to je isto pitanje. Toliko je o tome već napisano, da će tu neko nešto novo, toliko novo da kaže, ali eto tako da, ovaj, u tome je razlika i meni nekako se čini zanimljivo, mnogo interesantno, tako da imam želju da probam, da probam i to. A možemo se podsjetiti malo dvojeg početaka za one naše gledalci koji to ne znaju, mada mi mnogi znamo, da isto kad kažem ovde Bojana Sovelji, mislim svi znaju ko je, čemu se radi, ali pošto se već 2 godine u Norveškoj. Da se podsjetimo. Sa neke nove generacije. Ti si počela relativno kasno, ali si pokazala odmah da si veliki talent i preskočila 2 godine odjednom položila u muzičkoj školi Vojislav Vučković, tako? Da. I onda, čim smo te prvi put čuli, videli smo da si ti izvanredna sa klavirom. Sad ću vam i čičati. Ja sam počela sa 9 godina, što je onako neka krajnja granica. Od uvek sam ja htjela i mama je planirala mene da upiše u muzičku školu. Tad nije bila ovde u Novoj, niti u Staroj Pazovi, niti nigde. Morala sam u Beograd. Ali znam da je tetka, ono, stalno, ajde mami mojoj, kad ćeš je već jednom upisati, sad je zadnji rok. I mama me upisala. I ja sam onako, na početku, ja sam toliko bila zaljubljena u taj klavir i u to vežbanje i u tu muziku, da sam ja vežbala, znači, po ceo dan. I moja profesorka je onako bila oduševljena i stalno me vodila na te neke, imali smo te javne časove svakog meseca i tako dalje. I da su nju počele kolege da pitaju, podakle tebi ova učenica? I ona je rekla, pa to je ono dete sa prijemnog ispita, ono što ste vi rekli, matoro iz Nove Pazove, što će sigurno da odustane. Što niko nije htio da uzme. Kaže, to je to dete. Tako da stvarno jeste, ovo bi kasno možda bilo. Ali u suštini ništa nije kasno. Ako je stvarno to taj neki put, ako je to stvarno, tako da zaista sam se ja tu pronašla i baš mi je drago, to sam ne znam s kim skoro pričala, što smo se muzika i ja srele. Uopšte, što je to moj životni put, što time bavim u život. Mislim, sam jako srećna i zahvalna. Da. Bila si u Rusiji? U Rusiji sam bila mnogo puta. Ali, je li tako nešto? Tako je, bila sam i kao student, išla sam tamo na neke takmičenja u Moskvi, to je bilo 96. Chopinovo takmičenje, kao mala sam išla. Moja profesorka je bila Ruskinja na akademiji, tako da nas je vodila često i na neke master klasove i na koncerte, tako da su to bila neki, ja mislim, jedno 3-4 puta da sam bila u Rusiji, to su bili 90-ih, ja mislim, da, godina. Dobro. Da. I onda si se vratila ovde i... Onda sam se vratila ovde, bilo je tu još nekih dosta takmičenja i u Parizu i po Italiji sam bila mnogo puta i Češka je bila i dosta je to bilo, međutim, nekako, kako sam ja završila akademiju, pisala magistraturu, nekako sam počela da radim. I kako sam ja tu zaplovila u te vode, valjda i to mene okupiralo. Ja sam tu htjela nekako, nekako sam se tu posvetila maksimalno, onako 100%. Pa jedna škola, pa druga, pa treća škola, pa đaci, pa takmičenja, pa je to meni bilo sve novo, pa sam htjela i tu da se okušam. I to je bilo onako dosta lepih. Bilo je to i uspeha. I uspeha. Pa mislim, uspeh je kad ti dete nastavi muzičku školu, a ti imaš takve. Jeste, i imam takve, stvarno. A bilo je nezaboravno naš put u Rim. To je bilo 2015. To je bila Kristina Blažić i Marko Tišma. Odlično su prošli, Odlično su prošli prve nagrade, su dobili svaku u svojoj kategoriji. I to nam je onako i, pored takmičenja, bilo onako i nezaboravno nekako doživljaj i put, nastroje sami, pa onako sve smo obilazili tamo u Rimu, pa smo se lepo proveli. I daj, Kristina je dalje nastavila. Da, Kristina je u srednjoj, a Marko je isto talentovan dečko. Marko je jako talentovan. I ja bih jako volila da on nastavi, jer on je stvarno, ima onako neki izvanredan talent koji se retko, nisam srela često. I priča sam uvren, koliko se ja sećam. Ja, ako sam uvren, da, on je scenski tip. Da. On voli scenu, to je za njega, kao kod kuće. Da li misliš uopšte karijeru i život da nastaviš u Norveškoj za duže vreme? Dobro, taj doktorat, pa to sa nešto godinu, dana, dve, ali onako... Da li uopšte razmišljaš o tako nečem dužem i konačnom, ili sad sam tu 2 godine, pa ne znamo šta će se desiti posle? Da.
Pa moram da priznam da ne znam šta će se desiti u budućnosti, da. Meni je jako sad lepo u toj Norveškoj i imam neke planovi, neke želje, nešto što bih volela tamo da uradim, kao taj doktorat i sve to, ali mislim da će vreme najbolje pokazati. Mislim da će vreme najbolje pokazati. Ja sam otvorena za sve, evo i ovde imam doktorat i, ovaj, i tu su sve te moje škole koje mene i dalje čekaju ako se ja vratim. I, ovaj, ali vidjet ćemo. Ja sam onako otvorena za, za sve mogućnosti. Vidjet ćemo šta će biti do kraja. Ono što obično pada na pamet kad se kaže Skandinavija, tako da kao neka klima, neke duge, neke noći, dani, da. Ono, nešto što možda nama ne prije. Nešto što možda nama ne prije, da. Ali ne bi se po tebi rekla. Ne, da to ne prije. Da. Šta mogu da kažem što se tiče klime u Norveškoj? Jeste drugačija. Nisi zapazila. Da, nisam. Zapazila sam da je drugačija klima, ali ta zima je bila predivna. Ove godine, ove, prošle godine sam ja dosta bila u Srbiji, u toku zime, bio je taj nešto u januaru, u decembru, bila sam ja dosta. Ove godine sam bila cijelu zimu, maltene, u Oslu i stvarno je bila predivna zima, je bila snežna, snijeg je padao 3 meseca. Jako je to lepo, tamo su planine, šume, četinari, onako lepe one norveške kućice ukrašene. I sve to. Ja moram da priznam da sam se ja malo bavila i skijanjem, ovaj, tim nordijskim. Inače, ja uopšte nisam znala da to nordijsko skijanje postoji, dok nisam otišla u Norvešku i dok nisam probala jedan dan te skije, koje su totalno meni izgledale čudno. Ja sam navikla na ove naše široke, međutim, one su uske i totalno su drugačije. I ovaj, to se meni jako dopalo, to kao trčanje na skijama. I čak sam išla sam u ski školu. 3 dana, tako da mi se to tri ja... 3 dana. 3 dana, da, cela 3 dana. To je bila neka besplatna ski škola baš u okolini gde ja živim, za neki mali raspust. I to je bilo onako gomila dece i ja. Da, ali ja sam se oduševila i mnogo mi to značilo i baš mi je prijalo. Baš u okolini gde ja živim u Norveškoj, baš u Oslu je jako puno tih mesta gde čovek može da, da skija. U toku dana oni idu. Onako imaju popodne, slobodno, u šumama, kroz, tu gde ja živim u blizini jedna šuma, gde ovaj, je ta ski staza i sve. I u toku noći su onako sijalice, sve je uključeno, rasveta. Ja sam tu skijala, to je meni uživancija. Proleće je malo drugačije, e to je nekako onako prelomno, nikako dotopi. Kod nas, ja vidim već gledam, ili na Facebooku, ili ovako, vidim već ljudi u kratkim rukavima, sve tamo je već neka jaknica i nešto. Mada evo, kako sam je ovde u Srbiji, tamo je predivno vreme, tako da. Dobro, kako izgleda tvoj neki običan dan? Da. Tamo, i kako ti izgleda, dobro sad smo čuli nešto o planovima i tako, kolika, kakav je balans između tog pedagoškog rada i nastupa? Koliko si imala nastupa ili koliko imaš u planu sada, koliko stižeš to, da li imaš vremena da vežbaš, kako se organizuješ? Da, dan je svaki malte nepopunjen, znači ili je posao, popodne uglavnom radim, prepodne su ili vežbam ili imam neke konsultacije na akademiji sa profesorima ili nešto tako, popodne radim, uveče ili odem na neki koncert ili ja sviram ili su neke probe za koncert ili tako nešto. Evo upravo sad 13. juna ću imati koncert, to je moj završni koncert, master, a 15. i 16. juna putujem u Bergen na jedan muzički događaj, pošto je ove godine 175 godina od rođenja Griga. To je najčuveniji norveški kompozitor. I Norvežani su napravili jedan divan događaj gde će se izvoditi sva Grigova dela u Bergenu, gde je on rođen, inače rodno mesto Griga. Bila je jedna audicija na kojoj sam ja svirala i na kojoj sam prošla i dobila sam kompozicije koje ću izvoditi. To će biti uživo prenos na nacionalnoj televiziji. Tako da se radim, sviraću se bukvalno i dan i noć. Ja sam se tako bojala, joj Bože, kada ću ja svirati, da ne bude samo u sred noći. Međutim, dobro je, ja ću negdje oko ponoći, tako da nije ovaj najstrašnije, onako nešto u 3-4 ujutru, to bi baš bilo nezgodno. Tako da je to sada najnovije. Planiram da nastupim na jednom festivalu na Siciliji. To je leto, to je juli, ove godine ne znam tačno, još pred kraj nešto. I eto, to je nešto što znam ovako za neki period sad, najskoriji, par meseci sledećih.
Još nešto da to slobodno vreme, htjela sam da kažem da, možda interesantno, ja sam ovdje dok sam živjela u Novoj Pazovi, pevala jedno vreme aktivno u horu, crkvenom horu. I kako sam ja otišla u Norvešku, mi imamo tamo srpsku crkvu, Vasilije Ostroški, i ja sam otišla tamo, videla sam, nije bilo hora, bila je onako pevnica, par ljudi za pevnicom, ja sam pitala odmah da li ja mogu da se priključam, sam rekla da sam ja pevala i da sam ja muzičar i tako dalje, na što su naravno ljudi bili oduševljeni i prihvatili. I onda je tu krenula u taj hor jedna moja prijateljica koja je isto profesor klavira, i mi smo dobili ideju da probamo da osnujemo hor. Napravili smo jednu audiciju, sad će godinu dana. O, lepo, da. Da, u maju prošle godine, gde su se prijavili neki članovi i mi smo tako polako oformili taj hor. Hor je moj prvi koncert, to je jako bilo lepo, u novembru 2017. Da, i zaista lepo sad hor peva na liturgiji, imamo i dirigenta, imamo i više članova i tako hor je sad krenuo da se razvije, krenuo je nekom svojom putanjom, što mi je, eto, mnogo drago da kažem da smo osnovali da ima sad hor u Srpskoj crkvi u Osu. Eto. Po svemu što si ispričala tako, i ne znam da li ti procenjuješ, ali ako si slušao ovako, ti si jedna uspješna mlada osoba, uspješna u svom poslu i ovako privatno i deluješ vrlo zadovoljno. I mi bismo mogli pričati još, ali nije ni ovo malo. Za neku priču koju slušaju možda tvoje neke mlađe kolege ili naši mlađi gledalci, tako dalje. Kakav je tvoj savjet za neki uspjeh u poslu, da, ili recimo u životu, što zvuči malo pretencijozno, ali na primjer. Da. Pa evo ovako sad nekako kad razmišljam uspjeh, pa šta je uspješan čovjek? Ja sam se to onako često i pitala i razmišljala šta je to. Pa ja mislim da je to u stvari čovjek koji onako radi nešto što voli i što ga ispunjava i što mu leži. Tako da možda to bude neki moj savjet za sve ljude, za mlade, možda i za starije, da jednostavno slušaju sebe i da pronađu nešto što ih raduje, što ih onako ispunjava, od čega im onako malo letirići u stomaku prorade i tako. I jednostavno da usmere svoju energiju, svu i kreativnu i svoje vreme u to. I mislim će se to vratiti višestruko. Eto, to je neki moj savjet.